Мамич. Шанс Корајић. Што се тиче фудбалског клуба Танас Корајић, ми се надамо исто фер и коректно борби у финалној утакмици. Ми ћемо бити мало хендикепирани зато што у недељу играмо првенствену утакмицу. Веројатно ћемо бити мало уморни, али надамо се да нас то неће спречити да се покажемо најбољим светлом.